Pozdrav ljudi, Neđa ovde. U današnjem videu probat ću kineske sokove. Prvi je meco ili meko. To je sok od limete, ja mislim, ili limuna, ili limun ili limeta, nešto od ta dva. Cena je 300 dinara. Vidite kako je pakovanje. Sokove sam kupio u kineskom tržnom centru Elefant, koji se nalazi u poslovnom centru Eker u Novom Sadu. Vidite slamčicu. Sad ćemo da otvorimo. Dobar je sok, ospi se limun, limeta, sladak je. Sad ja nisam siguran da je limun ili limeta, ali mislim da je limeta. A sada je vreme za drugi sok, sago sa ukusom papaje, voda, šećer, puna mlečna praška, sušene žute breskve i tako dalje. Cena 300 dinara. Sad ću da vidimo kako je to. Sipat ću, evo, ovdje da vidite. Evo. Sada ću probati. Ovo je neki mlečni sok. Ovo je kao neki sok sa mlekom, nešto mlečni sok. Više mi se sviđa ovaj sa limunom, limetom. Mada i ovaj nije loš. Tako da u ovom videu pobeđuje ovaj sok sa limetom. Ako vam se svide ovaj video, podelite ga na društvenim mrežama i lajkujte ga. Također i zapratite TV Ratko 2018 na Instagramu, kao zapratite nas i na TikToku i na YouTubeu ako još uvek niste. I vidimo se u nekom narednom klipu. Veliki pozdrav!